Gdje ste bili ljudi, dobrodošli u novu epizodu Minecrafta. I danas, kao što sam obećao, ne idemo dole u ono, ne pečemo ništa, ne pravimo ništa od dijamanata, osim što ću napraviti vjerojatno, a dobro, nećemo ni to, ni sekiru nećemo praviti. Danas radimo na našoj kući. Da, malo sam gledao po internetu i tražio sam neke kuće koje bi mogla da napravim i našao sam. Čekaj, nemam drveta, da. Ovo ću da ostavim, ovo ću da ostavim. To ćemo napraviti ovako. Ekstra 60, ni ne treba nam više. Idemo, nema kuda staje. Ne. Onda će biti stepenice. Vidim da li ja mogu da se popim, što sam nespretan. O, može. Samo što ćemo ovo drvo iscijepati, ali dobro, to ćemo poslije. O, burazeru. Cijepam ovo je malo dosadno, ali neće ovo dugo trajati. Prvo ću ovako. Padlo. Mrzim. Neće vam trebati puno za krov i ploču. Vidite, imao sam 60 i sad ima malo manje, ali dobro. I nemojte, molim vas, postavljati jedno pitanje, kako se ne zapali daska ako je stavim iznad baklje. Pošto sam jedno takvo pitanje dobio, pa eto, ne zapali se. Prosto je, ne zapali se. Čekaj. Stavio sam krov na kućicu. Ček sam da vidim ovaj zvuk. Nešto mi je muzika i zvuci. Ovo je smanjeno poprilično. 65 i ovdje ću postaviti 65 i ovo 50, neka bude jukebox, može, ovo je 30, 50 i 50. Gotovo. Dobro. Čekaj, ja ovo što da napravim, a nisam napravio. Tako, u prošloj epizodi krenuo rudnik, a nisam podno baklje. Eto. Ne brinite, ovo ćemo sad popločati. Ovu ploču ćemo sad proširiti, sad ćete da vidite. Za 2. Mrzimo ovo. Lišće. Nećemo. Morat će ići još u drvo. God, porqué? Hoćete li vidjeti? Hoću ako ima. Pa nema, gospođo. Nema. Proklete makaze. Makaze! Ovo bi mogli da bude ekstremno. Evo da napravimo makaze. 15. 16. Makaze. Čezba krema malo. Ja mislim da sa makazama ide jedno 3 puta brže.
Da, s makazama bukvalno nestaje. A, vidi, dobio žbuniće, ekstremno. Nisam znao to. To bi mogli da nam posluži. Možda napravimo čak i kuću od tih žbunića. Evo da su makaze baš specijalizirani za to. Brate, koliko će mi trebati ovih ploča. Onda napravimo celog steka, napravimo jedan stekić i gotovo. Hoćete li viski? Hoću, ako ima. Pa nema, gospođo. Nema. Sami je u rujkiki. Šta su se nakotili? Okej. Ovo mi se sviđa što mogu dobiti. Brate. Što od sa makazama kašiša mogu da dobijem ove kao žbunove. Lišće hrasta, eto to mogu da dobijem. Što mi se sviđa i onda zabarakadiram u kuću s tim. Ne da se, to će napraviti neku u džungli kuću s tim. Džungla, dobro sam se podsjetila. Mogli bi i putujem u džunglu ja, putuješ i ti. Da odemo dalje u džunglu, da nacepamo ono kakao. Pa dečko, moramo i ovo da iscepamo. Putuješ ti, a moja, ne putujem ja. Lišće breze. Putuješ moja brezo, ne naputuješ se. Vrate, kako me neće danas je. Opa. To je izgleda u ovoj novoj verziji ubacili lišće. Zašto ovo leti? What the fuck? Sviđa mi se ovo. Idemo sad u šumu, mada nam je šuma ispred kuće. Idemo u šumu. Ovo ćemo napraviti, ja sam rekao da nećemo ići u rudnik i nećemo. Dojadio mi je rudnik. Znači, kopaš i ništa, tražiš. Evo bi mogo još jednu stranu, sam da pokupim ovu mladicu. Op. I kako ću ovdje vrata izvesti? Mislim da znam. Pa nema gospođo, nema vrati, ovo.
ovo ćemo izvesti ovako. Ljudi, zajmali smo se. Ovo ne možda lijep, ali eto. Izjeznuli smo se. Ok, moram ići još da nacijepamo drhva. Čekaj, zatvorim vrata. Vuna ne da nivo i vune nemamo. Prilično sam siguran da je nemamo. Da ovo da odložim kako to lišće. Mislim, dobro je to lišće, nije loše, korisno. Da mi ovo malo obrežemo. Ne znam koliko ću snimati, snimat će onako dok mi ne dosadi. Malo glupo, ali šta ćeš. Snimat ću dokle god ne napravim gore sprat kakav zapoveda se. Toliko. To bi malo da bude to. Hrastovina, pravi se, vidi. Čoveče. Bro, a da, ne mogu da verujem. Dva šteka sam napravila, nisam napravila lej. Dok ja ovo ovdje ne pomećem. Već sam stavila. Da, moram i ovo sve. Gledajte sad kak se ovo radi. To je moj turbometar. Ajde sine, došla vojska, došla policija da te vodi. Gangnam Style. Ovo
šta je sin došla, to je iz filma jedno munje, sigurno ste gledali. Stvarno, ako niste ko sjebe. Pravo dobar film, pogledajte. Ne mogu da vjerujem da će mi ovo biti malo. Ne mogu da verujem kako sam nespretan. I u građenju sam 0, u odanju 0, u traženju dijamanata da se ne govori. Šta raditi? Koju poruku poslati? Kome? Kada? Zašto? Sada mora da može. Ovo bi mogli da srede, ovo na kojem si, ako si na pola bloka, da možeš staviti isto. Ne ovo glupo mi malo, ali ajde. A ne, kako? A da, kad se stavi dvoje spoje, sad sam zaboravio. Ne mogu da verujem, znači koliko će ja ovoga potrošiti. Bio jedan snimak sa tom pesmom, bio mi je omiljen, dok ga nisu sa YouTube-a maknuli. To je bilo u stilu Dick. Give me fear, give me fire. Jabukica i samice, prijepo. Dick. Give me fear, give fire, ajde take. Onda mete cigaru usta. I na kraju bude nešto neočekivano. Papagaj mi se dere. A puštao sam ga. Ne mogu da verujem. Samo priđi, ima makadze. Zatvaraj. Će mi Enderman uđe na mirno. Dobro, neću ja više pevati, znam po grozno pevam. I ja daj burazeru, jedi boraniju rezinu. Jedi musaku, brate, Evo ćemo li mi to završiti drugi sprat, jer me to moje okice varaju, da ja vidim dobro. Ja sad idemo da napravimo opremu za gore. Dobro, gdje ćemo? Nemamo kamena, nemam kamena. Da li me zezaš? Nešto se može dobro. Hoće možeš blok lišta, ne može.
Ok, idemo do ovako čega, ne može, može jedan, fuck, where, i sad može, sad može još 3, bit će dobro, bit će nešto dobro, jedno, 2 pećnice, 3 ću. I kada ovo stavim, to će biti the end. Rođenci. To.